Kome je to pesma smeta? Kome je to toliko pesma smeta? Pesme je bilo od veka do veka i niko tražio nije dozvolu da je zbori. Što su danas prepuni izmišljeni dvori sucima koji sebi dozvoliše da glasno kažu kako se koja pesma piše, da li se zbog nje pati ili uzdiše, ili se bolest neka retka stihovima leči. Ko je taj koji sme da osudi raspored reči, da li se to zaista pesmi desiti može da mora obući ruho tuđe kože samo zato što su tako hteli neki suci drugi. Kome to toliko pesma smeta? I kako se postaje pisac, stvaralac, poeta, ima li škole koje tako što može da nauči čoveka? Ja ne znam, smem li ovako glasno reći da se svako znanje može naučiti, steći, no neka umeća se sa nama uglavnom rode. Pa je stoga teško i ružno da sudimo jedni drugome da li je reč ili slovo na pravom mestu u pesmi ovoj ili nekoj pesmi drugoj. Kome to toliko pesma smeta? Pustite ljude da pevaju do kraja sveta, kome se ne svidi, ne mora tu pesmu ni čitati ni čuti. Pesma zbog sujete ne sme da zaćuti i nemamo prava gaziti po njoj osudama. Pesma je bila uvek zabadava, i ona velika i ona mala, a zato opet pitam, kome i zašto pesma smeta?